nemojte vikati. I ložite mi smrti na tebi. Rekla sam smrt fašizmu, a nije vama. Gospodine, nisam vama. Sad kad sam prolazio, jer nije rekla marš. Ona je došla njemu, unijela mu se u facu i rekla smrt. Samo je rekla smrt. I sad je rekla marš. Sad kad sam opet prolazio. Još joj nisam niti baš zapamtio. Dobro, sad malo prije. Kaj, ovo, kaj, još veli odi me tuči. Znači izaziva. Pitala sam, hoćete me tuči. Pitajte, tramvaj tamo. A zašto bi to? Zašto bi vas kupila? A znate šta, trija se odblokirat ovo sve, ne može dok je prozir. Prvo je tu, ma nemojte, došli ste, tam ste išli, idete prvo k meni, smrt i prođe dalje. Sad mu došli, sad ste došli, tu ste prolazili, rekli ste marš. Čekajte malo, kam idete? Jesam vas ja dirao. Policija ne zna kad će tramvaj. Ja vas mislim ne poznam. Da, da, mogu se referirati. A vi mene poznate. Evo, probat ću vidjeti, samo da. Nije došlo do nesporazuma. Dva puta. Tamo i tu. Sad mi je rekla marš. Prolazi kraj mene marš. Ne može tu vidjeti. Da, hoću prijaviti. Hoću prijaviti. Osobno iskazati. Hoću prijaviti. Sad ćeš vi kom ovojci. Da, ne, da. Dobro, pričekajte, samo ja nisam vas napadao. Prestanite se derati na mene. Ja ne deram. Prestanite vi ste mene tu napali. Vi ste mene napali. Nisam vas napala, rekla sam ne. Smrt fašizmu. Zašto? Je li? Ajde, komunjara, sad će gulit. Smrt fašizmu. Ja prolazim, ona ide pravo mene, veli smrt. Čekaj, di ćeš? Nikad ne idite. Stanite tu. Osobne podatke policija. Pa nemojte. Nemojte nikam otišni. Nikam nećete otići. Nikam ne idete. Ne, rekli ste meni smrt. Ona je tu namjerno. Jer mi je rekla smrt. Je, rekla je smrt. Ma ne.